Očekujem da počnemo polagano sa emitovanjem nadrealista. Čitam kako neki kažu da oni uopšte nisu smešni, a ja im kažem kova, da sad pogledaju poučni skeč o jeziku. Prodavac za pultom govori gorski, a djevojka bosanski. Dobar dan. Molim vas, jedan čaj. Vrlo teško za razumijeti bosanski. Ne razumijem, šta? Čaj. Jedan čaj. Čaj se na gorskom kaže drugačije. Čaj. Jaja mu, da nije jaja. Čaj. Šefe! Devojka želi nešto da me pita, ja je ne razumijem. Izvolite. Jedan čaj. Jedan, Jedan? ali vidimo, Lista priručnik. na našem se kaže čaj. Tačno. Čaj! Pa zašto odmah niste rekli? Dakle, na gorskom se kaže čaj, a na bosanskom čaj.